I čao ljudi, moje ime je Sava i danas ćemo igramo Ganster neworlans. Ajde više. Da vidite ko sam ja. Igramo Guns New Orleans. Ne treba. Mnogo dobra igrica koju ne može neke ljudi da instaliraju. Ali mnogo je dobra. Ulazim za kažeš sad će pa. Mnogo dobra igrica, ovo je prvi deo, znači jer imam novi kanal, prvi deo. Evo, vidite kako se kradu mnogo dobro kola. Znači u Ganster 4, evo, čekaj snima. Evo, da jeste vidjeli kako se kradu kola. Ja se mi ne čujem. Ima i policijska kola da se gradu, sad ćemo da se izgledu. Imam ovu pušku, vidite u gornjem desnom uglu, imamo i pištolj. A bolja puška, bolja puška. Čekaj da uđem ja. Mnogo je dobra igrica. I vozimo se. Najbolje mi je da vozim autobus, to je najbolje. U ovoj igrici. Vidite sad kad izletimo. Je li je tu da si izgleda? Nije, nije. Što ljubim? Ću da padnem. Как все же. Ой,
Da radimo mi jednu misiju, to najbolje, brate. Šta da se zjebavamo ovdje? Izvinite što se čuje ovaj Vučić. Ne uzme. Ajde, bolje da radimo kod misiju. Najbolje tako. Što mi koči. Evo. Dobro. Misija neka sous. Kef. Nisam ovo igrao, ali igrao sam jednu. Isto dobro, promijeni na pušku. Ne znam što mi uvijek na misijama samo ne pišete da mi promijeni. Koliko sam ja glup, ljudi moji, ne mogu da se popnu. Ovo smo se popeli. Nešto, glupost. Sad će to dođu. Juhu, znam ovu misiju, znam je. To je jedan igra. Moram da se šunjem ovako. Tu, ali polako. Ubili smo sutra. Sad ko dovede i pomogne. Moj lavog. Evo ga, ljudi, došli smo. To posto smo prešli misiju. Ču da uzmem materiju. Da upadne. Evo tamo. Kanalizaciju. Ako je gore, ja ne znam. Dobro, tu je. Može bre ovaj čovjek bre da se popne. Ili trebamo da pratimo ovo? Jesi, moramo da pratimo. Taj pop? Moramo da ga jurimo. Dodaj gaz do daske. Nikad nisam lazio ovo, ali 100 metra dalje od mene čovjek. Ja dok sam ušao, sad je slobodno, može. Juriš. Stani, ne znaš ko te juri.
da mu pukne. Valjda smo prošli misiju. Ja smo. A dobili smo nešto. Možda ću ovdje da završim klip. Ako sljedeći put želite još ovakvih misija i da gledate one gluposti, samo mi šaljite u komentarima. I ako vam se svidio klip, nije mi još. I ako vam se svidio klip, ostavite like, share i subscribe. I vidimo se u sljedećem klipu, rekao sam vam da radimo više misija, ovo je malo i ćao.